Dobro, maturanti. O čemu biste voleli da popričamo prvi ekskurs? O Ligi šampiona. O ljubavi. Odlično. E, sad ćeš mi, molim te, dati svoj mobilni telefon. U stvari, sad ćete mi svi dati vaše mobilne telefone. Jedan. Dva. Kako bre, zaključeno još gore? Tri. A je li idemo mi na tu ekskurziju, ljudi, sad uopšte? Pa, nema neta, materi, gde ćeš da praviš Kosovo kad nemaš Facebook, brate? No, ne zanima me, bre, znači, boli me kurac! Ne pada mi na pamet da ne idem na ekskurziju zbog nekog debila koji je... Molim ti, idi vodi onaj svoj modni blog. Oh, mrš, bre, se kašice jedna narkoman kodrata, mrš! E, jel ovde sedi direktor? Ovo je Dinkićeva dvojka iz Latvijas. Ako nije niko od nas, što nas je strah od policije? Neka dođu, nismo mi, šta je? Može to malo tiše. Budi pored mene večeras, idu babuni da nas spasu. Oj, jesi ti malo ljubomorna, a? Ej, vidiš, nema prljavu u seksu. A zašto bi ja bila ljubomorna? Ti si ona što mi treba, druge ne mogu da gledam. Budi pored mene večeras, budi pored mene večeras. Čekaj, brate, aj mi molim te objasni šta radiš ti. Pa samo da idem da li možem. Aj vidi da li možem.